Staropazovčani su imali priliku da nešto više saznaju o dalekoj egzotičnoj zemlji Kubi, zahvaljujući višednevnoj manifestaciji Dani Kube u opštini Stara Pazova, sa kojom je započeo mesec maj. Manifestaciju je svečano otvorila ambasadorka Kube u Beogradu, Adela Majra Luis Garcia, u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi. La amistad entre los pueblos de Cuba y Serbia datan más de 70 años. Prijateljstvo između naroda Kube i Srbije datira previše od 70 godina. Imamo mnogo toga zajedničkog. Za Kubu Srbija je posebna zemlja. Za mene velika privilegija što sam ambasador Kube u Srbiji, jer osjećamo toplinu i prijateljstvo i ljubav ovog naroda. Opština Stara Pazova na ovaj način širi turističke potencijale i razvija prijateljstvo i saradnju između dva naroda. Ideja kojom su se rukovodile ambasada Republike Kube i naša opština je bilo da se sretnu tradicije i kultura dve zemlje, prijateljske zemlje na našoj teritoriji i da građani opštine Stara Pazova upoznaju kulturu Kube, a s druge strane i da se naša kultura predstavi ambasadi Republike Kube u Srbiji. Cilj je da građani opštine Stara Pazova posete ovu prelepu zemlju, također da stanovnici Kube posete našu opštinu i uživaju u dražima turističkih potencijala i različitosti kulturnog stvaralaštva. Naša opština je poznata po tome da se u njoj neguju kultura i tradicija naroda koji žive na ovom prostoru, tako da se bogatim kulturno-umetničkim programom predstavila na svečanom otvaranju pred mnogobrojnim gostima i zvanicama. Pravili smo veliko otvaranje, svečano otvaranje, gde smo se mi velikom broju zvanica od ambasadorke Kube, naravno koja je otvorila samu manifestaciju, i ambasadorke Venecuele predstavili kroz našu igru ples, kratkim film u našem pozorištu, znači sve ono što oličuje nas kao opštinu i ono što najbolje možemo da pokažemo. I nakon toga je usledio jedan mali koncert kubanskog benda za sve prisutne zvanice koje su bili na svečanom otvaranju. Svi prisutni uživali su u nastupu Kulturno-umetničkog društva Branko Radičević, Slovačko kulturno-umetničkog društva Janko Čmelik, Hrvatsko kulturno-prosvetnog društva Tomislav, kao i hora pod dirigentskom palicom Andreje Maho. Bogat program uveličala i naša poznata violinistkinja Tatjana Olujić uz klavirsku pratnju Darinke Paunović. Ja sam malo naravno prilagodila publici program, tu je jedna popularna melodija bila iz filma Žauka, takozvani zabavljač, entertainer od Scotta Joplina, i takođe jedna igra od našeg domaćeg kompozitora Dušana Radića koji je koristio folklorne elemente, tako da sam se, čini mi se, malo bar programski uklopila u ovako folklorni program. Šta mislite o ovoj manifestaciji i o prijateljstvu koje opština Stara Pazova neguje sa Kubom? To je jako lepa podrška. Ja sam inače od osnivanja član Kubansko-srpskog društva, ja ne znam, možda ima i 20 godina, kako sam članina nizu manifestacija. Ranijih godina bilo je dosta manifestacija kubanskih u Ruskom domu, evo sad smo malo ovde u vašem ovom lepom pozorištu. Mislim da je uvek korisno širiti vidike i čovek uvek nešto, što se kaže, na tim događanjima nauči, upozna kulturu druge zemlje. Posle raznovrsnog programa ambasadorka Kube je istakla nastup dece. La presentación de Stara Pazova para mí esta noche ha sido maravillosa. Veoma mi se dopalo predstavljanje Stare Pazove koje sam imala priliku da vidim, a pogotovo učešće dece, jako je lepo sve što oni izvode. Srbija ima jako čuvenu kulturu i može da se pohvali kulturom, a također ono što smo videli večeras jako dobro odražava srpsku kulturu, ples, muziku, tradiciju. Vi ste već bili u Staroj Pazovi, kako vam se dopada? La primera visita a Stara Pazova para mí fue muy impresionante. Prvo posete Staroj Pazovi je bila odlična, odatle i potekla inicijativa za ovo današnje okupljanje. Imala sam tada priliku da prisustvujem šahovskom turniru u čast Hosereovo Capablanca i postavljanju jedne pločice sa njegovim imenom na klupi na trgu. A najvažnije prijateljstvo između naroda Kube i Srbije koje traje godinama. Serbia que perdura a través de los años.
sugrađani su mogli da pogledaju i izložbu starih kubanskih instrumenata i fotografija koji su bili izloženi u holu pozorišne sale u Staroj Pazovi, kao i projekcije savremenih kubanskih filmova koje su projektovane u pozorišnim salama širom naše opštine. U okviru manifestacije organizovano je Veče Kube ispred kluba ekstremnih sportova Pustolov u Starim Banovcima, gde su svi ljubitelji muzike i plesa na obali Dunava plesali salsu do duboko u noć, predvođeni instruktorima iz plesnog studija Magija del Ritmo iz Stare Pazove. Provođaj bio je fantastičan, atmosfera je bila odlična. Mnogi ljudi koji su prvi put ovde bili, prvi put su i salsu videli, kako izgleda uživo, čuli tu muziku, jer nisu možda imali prilike nekada da se sretnu sa tim. Dosta njih je ustalo da proba, mi smo se potrudili da držimo atmosferu na nivou onako kako i doliko je jednoj salsa školi, kao i svugde u svetu gde je salsa izvor pozitivne energije. Tako se mi trudimo da to držimo na nekom lepom nivou. Koliko god da su me ljudi odvraćali da neće Pazovčani prihvatiti, evo već uspešno 5 godina držim časove salse, ja i moj kolega Mario, i ljudi jako lepo to prihvataju, polaze sa nama za Beograd, Novi Sad, na žurke, čim nauče prve plesne korake, jer dovoljno je par časova da makar neki početak imaju kada dođu na tu prvu žurku, da osete tu energiju, da mogu da igraju, da isprate koliko toliko, a onda sve više i više tokom učenja da napreduju i da uživaju u plesu. Kakav je provod u Pustolovu? Večeras je divna atmosfera, sjajna je muzika, odlično se provodimo. Sviđa mi se, od uvek mi se sviđa, nema tu šta, nema govora. Pa super, super, odlično. Kako vam se sviđa muzika? Muzika pokreće dušu, energiju, telo i tako. Odlično se provodim, jako je lepo, kubanska muzika je fantastična. Uživao sam u svemu ovome, u koracima salse. Jako lepo iskustvo i nadam se da će se ovakve stvari ponoviti. Provod je odličan i ovo je stvarno jedna izvrsna prilika da se tako nešto dešava u našem malom mestu i mi smo vrlo počastovani da budemo ovdje. Poslednji dan manifestacije počeo je na trgu u naselju Banovci Dunav šahovskim turnirom za 3 uzrasne kategorije mlađih selekcija. Učestvovalo je preko 20 dečaka i devojčica koji su na ovaj način dali svoj doprinos ovoj značajnoj manifestaciji. Igrao se švajcarski sistem 7 kola pola sata po meču. U konkurenciji dečaka prvo mesto osvojio je Vukašin Grčić sa 6,5 poena, drugi je bio Miloš Stanković sa 6, a treći Ilija Vuković sa 5 poena. Kod mlađih devojčica prvo mesto osvojila je Marija Stanković sa 6,5 poena, druga je sa pola poena manje Teodora Jovičić, a treća Slavna Subotić sa 4 poena. Kod mlađih dečaka prvi je bio Đorđe Trajković sa 5,5 poena, drugi Dušan Jovičić sa 3,5 poena, koliko je osvojio i treće plasirani Uroš Milutinović. U ime domaćina i organizatora turnira Šahovskog kluba Banovci Dunav i turističke organizacije opštine Stara Pazova, učesnike je pozdravio Miodrag Stanković, koji je istakao da se ovaj turnir igra i u čast velikana svetskog i kubanskog šaha Jose Raula Capablanke. Ja ću vam u par reči nešto reći o zemlji Kubi, koja se nalazi na Karibima. Ona ima 11 miliona stanovnika. Poznata je turistička zemlja po proizvodnji šećera, takođe u rudarstvu dobra je u proizvodnji nikla i to su dve osnovne sirovine koje ona izvozi. Takođe, ona je poznata zemlja koja nam je dala, pored Jose Raul Capablanke, i puno prvaka u drugim disciplinama, to je atletika i boks. Setimo se samo Felixa Savona, velikog boksarskog šampiona, setimo se Javiera Sotomayera, koji je bio i još uvek je važeći svetski rekorder u skoku u vis. Šahistima se obratio i velemajstor Aleksandar Indžić. Drago mi je što vidim da ste se okupili u tolikom broju i da naša opština kao i Srbija da ima šahovsku budućnost. Tako da bih vam poručio da je veoma bitno ne samo da se lepo zabavite, nego i da sklopite nova prijateljstva koja vam mogu potrajati doživotno i
poželeo bih svima sreću, neko na kraju ovog dana možda neće biti toliko srećan, ali bitno je da se svi lepo zabavite. Željko Šolaja, načelnik odeljenja za društvene delatnosti, je pozdravio sve učesnike turnira u ime opštine Stara Pazova. Opština Stara Pazova uvek daje veliki značaj sportskim i kulturnim manifestacijama, a naročito onima na kojima učestvuju deca. Nadam se da je među ovom decom danas neki novi šampion, kao što je bio veliki Jose Raul Capablanca, jedan od najvećih igrača u istoriji ove drevne igre. Ovom prilikom pozivam Mariju Stanković, koja je ujedno danas i rođena, koja je osvojila 3 medalje na kadetskom šahovskom prvenstvu u Srbiji. Pa opština Stara Pazova misli o svom naraštaju, mladim sportistima, naravno ovako uspešnim, pa je spremila neki prigodan poklon. Dajmo jedan pljesak za Mariju. Evo, zvoli Marija. Manifestacija Dani Kube u opštini Stara Pazova završena je javnim časom salse na trgu doktora Zorana Đinđića u Staroj Pazovi, gde su se sugrađani dobro zabavili učeći da plešu u zvuke kubanske muzike. Kako Staropazovčani plešu? Jako lepo su prihvatili i jako im je zanimljiva salsa i svi žele da igraju, što je za veliku pohvalu. Smatram da u Pazovi dosta ljudi može da igra, iako to nije svesno, jer svi smatraju da kažu tako da imaju dve leve noge. Ali to nije istina, verujte mi. Ja sam imao 4 kad sam počeo. Tako da verujem da bi svi kad bi htjeli da igraju malo mogli. A danas je jako zanimljiv dan, dosta je građana došlo kod nas na trg. Mi smo radili neki osnovni korak salse i neke linijske plesove koje se igraju isto. I jako sam iznenađen što su svi onako na brzaka pohvatali korake, iako to nije baš tako lako. Tako da ja sam oduševljen današnjim danom. Ko bolje prihvata, žene ili muškarci? Pa uvek je veći procenat žena koje to vole, jednostavno njih to, one se lakše oslobode, dok muškarci njima je malo su onako sramežljivi, da kažem tako. Ali ima ih, vidimo da plešu i oni, uče korak. Naravno, uvek ima muškaraca. To su oni hrabri, da kažem tako. Dragana Zorić-Stanojković, direktorka turističke organizacije opštine Stara Pazova, zadovoljna je kako je protekla šestodnevna manifestacija i interesovanjem sugrađana za Kubu. Sugrađani su jako zainteresovani da se upoznaju malo sa tom egzotičnom zemljom koja je nama poprilično daleko, ali evo, mi smo uspeli da u saradnju sa ambasadom Kube iz Beograda približimo malo našim sugrađanima i svim posetiocima Kubu. Nadamo se da će prerasti u tradiciju, da ćemo svake godine bar imati bar 3-4 dana, ne mora 6, ali bar 3-4 dana dobrog programa Kube u Staroj Pazovi. Kako vam se dopada salsa? Sve super, lepo, društvo, uživanje, sve lepo. Pa ja volim inače ples, tako da mi se dopada i ovo, a starija čerka igra. Sviđa mi se, ali sam stara za taj ples, ali da sam mlađa, rado bi se učlanila. Lepo je, lepo se dešava, neka tako i nastave. Kao što smo videli, sugrađani su osetili duh Kube, ali su i predstavili kulturu i tradiciju koja se neguje na ovom prostoru. Kako ovakve manifestacije doprinose promociji naše opštine, izražena je nada da će i sa Venecuelom biti uspostavljena saradnja i organizovana slična manifestacija, s obzirom na to da je i ambasadorka Venecuele bila prisutna na svečanom otvaranju. Manifestaciju je pod pokroviteljstvom opštine Stara Pazova organizovala turistička organizacija Centar za kulturu i Kancelarija za mlade opštine Stara Pazova uz podršku ambasade Kube u Beogradu.